Sezona vakcinacije protiv gripa uveliko traje, a u Domu zdravlja Žagubica kažu da vakcina ima dovoljno. Započeli smo sa davanjem. Ono što bi ukratko rekao o toj vakcini, to je da je ove godine u pitanju Vaksigrip tetra. Prošle godine su bile u pitanju 3 soja virusa, ove godine se radi o 4 soja virusa koji su zahvaćeni ovom vakcinom. Vakcina je poželjna da se primi, može da je primi svako. Vrlo je bitno da je prime osobe starije od 65 godina, neko ko ima neku težu hroničnu bolest, bilo da je u pitanju, to su znači kardiovaskularne bolesti, hronične opstruktivne bolesti, bubrežni bolesnici, gojazni pacijenti, takođe njima se savjetuje to primi, znači može i kod dece da se vakcina upotrebi. Zašto je bitno da se primi vakcina? Zato što sve te gobe koje bi nastale u slučaju da neko boli od gripa, sva klinička slika je mnogo blaža, bolest se lakše podnosi, dobro je znači za samu porodicu, znači mnogo blaže te gobe. Ne sme da se primi situacija ako neko ima neku akutnu težu, znači sad i neku infekciju, neko febrilno stanje, sve drugo nije nikakav problem, znači ti hronični bolesnici bi trebali da je prime. Ponavljam da su u pitanju mnogo lakše podnošljive kliničke slike tih bolesti, jer dešavalo se da ukoliko neko u moje oblasti dobije neku virusnu pneumoniju, da su te gobe mnogo teže, da možda dođe do teških komplikacija, do smrtnih ishoda zbog nekog respiratornog distres sindroma, tako da je vakcina zaista preporučljiva. Sada kad se vakcina prima u ovom periodu, potrebno je 2 do 3 sedmice da bi se došlo do razvoja imuniteta, tako da za tom periodu su ljudi već pokriveni, imunitet je porastao i sama zaštita traje 6 do 12 meseci i ono što je bitno, znači savjetujemo da jednom godišnje zbog toga primaju tu vakcinu. Evo ovim putem i apelujem na naše građane koji možda imaju neki strah, koji se boje da to prime, jer je bilo raznih priča kod dece u potrebi vakcina, da su to stvari koje su korisne, da nema štetnosti, znači i ovim putem pozivam ljude da ne misle da je to ništa loše, neka se slobodno prijave, nema nikakvih posljedica kada dobiju ovu vakcinu, jer zaista samo mogu, ako neko razboli, da imaju mnogo, mnogo blažu kliničku sliku bez velikih posljedica. Vakcinacija protiv gripa je važna jer se tako smanjuje prenošenje virusa gripa u porodici, kolektivu i populaciji, kažu u Domu zdravlja Žagubica i apeluju na sve hronične bolesnike da imunizaciju obave na vreme.